Služba za odvoženje smeća javno-komunalnog preduzeća Šumadija radi u tri smene, od kojih prva na teren izlazi u 6 sati. Kojom trasom će se kamioni kretati definisano je dnevnim planom čišćenja koji svaka ekipa dobija pre odlaska na teren. Tamo ih, osim posla, neretko dočekuju neljubazni sugrađani koji nemaju razumevanja za ono što zaposleni u ovoj službi rade. Ima ljudi bezobrazni, ima svašta, ubacuje šut i kamenje i svađaju se sa radnicima, misle da ono, plaćamo, a to je smešno kako oni plaćaju, onda ima i ulice, dešava se, stvarno ne može da prođe kamion, oni traže da im se uđe pred kuću, da im neće čak, bukvalno. Kako to rešavate kad su nezadovoljni? Pa šta znam, to se prijavljuje kod šefa, pa oni posle to rešavaju sa njima, tako kako će, šta će. Moje da pogledam da li može da prođe kamion, to ne može i to je to. U sličnoj situaciji često se nalaze i radnici službe za čišćenje i pranje javnih površina. Građani su nezadovoljni kada se pere preko dana, nezadovoljni su kada se pere noću, psuju nas, gađaju nas. Ima pojedinaca gde su ljudi zadovoljni i vole kad im operemo, ali je ostalo. Mnogo su ljudi nezadovoljni, psuju nas, grde nas. Vi radite u tri smene? Da. I kada je najteže? Treća smena je najteža jer ima dosta omladine noću, to je posle 11-12 sati, tu je najveći problem generalno. Radite i centar grada i obode? Da, da, da. Da li je lakše ovako van grada ili u centru? Mnogo je lakše van grada, prilazi gradu, mada tu niko ne sankcioniše saobraćaj kada mi radimo. To je velika greška. Trebalo bi da ima uvek pored nas neki saobraćajni policajac ili neka signalizacija. Automobili bukvalno na 20-30 cm prolaze od nas, gaze nam creva. Najteže je zimi, baca se so, baca se po stazama, radi se mnogo, znači nema pauza, nema, samo se radi. A je leti lakše? Leti je lakše. Za nabavku novih kamiona, kanti i kontejnera iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj obezbeđeno je oko 2 miliona evra. Novcem se, međutim, ne može kupiti ekološka svest kojom još uvek ne možemo da se pohvalimo.